Kao što sam već i najavila, evo vreme je već za sljedeće uživo uključenje. Aktivnost dimnjičara u ovom periodu godine je povećana s obzirom da znamo da se dimnjaci čiste onda kada se ne loži, tako da ima dosta poziva građana, a dimnjičarska služba dobila je i pojačanje u vidu opreme, da tako kažemo. Na terenu je koleginica Lolica Popović, pa da čujemo gde se ona nalazi i šta ima da nam kaže na ovu temu. Lolice? Marija, dobar dan tebi, dobar dan svim našim gledaocima. Ja se nalazim u jako lepom društvu. Pored mene se nalaze tri dimničara i sigurna sam da ti, Marija, to dobro znaš, a verujem i naši gledaoci, kada sretnete dimničara, onda se vrlo obradujete. Obradovala sam se i ja i evo sada će moj prvi sagovornik da mi kaže zbog čega ljudi kad vide dimničara tako pozitivno reaguju. Pa reaguju zato što oni smatraju da su dimničari sretni ljudi. To je i od ranije bilo, od pamtnog veka. Znači vi donosite sreću? Mi donosimo ljudima sreću, za nekog. Dobro, i evo recimo šta sad vi meni date jednu dlaku sa ove četke i ja ću biti srećna. I to ću ovote kao za sreću. Ali mogu da dobijem sad jednu? Može, evo, sad ću dobro. Ja verujem da mi sada mnogi zavide. Evo čujem da mi koleginica iz režije javlja da i ona želi da dobije jednu dlaku sa četke. Pa, Gocu, potrudit ću se da urgiram kod dimničara. Hvala. Ako može još jedna za moju koleginicu. Što da ne? Eto, dakle, danas je ovo moj dan, bit će sreće danas, sigurna sam. A i vi, dragi gledalci, ukoliko ovo je za koleginicu, prošetate gradom i ukoliko sretnite dimničara, nemojte da propustite priliku da ga zaustavite i eto, potražite jednu dlaku sa četke. Dobri, evo recite mi, mi smo vas zatekli ovde, ovo je služba mehanizacije, odavde krećete na teren, je li tako? Da, odavde krećemo na teren gde imamo da čistimo dimnjake. Znači, zavisi u kom delu grada, u koju ulicu, izlazimo iz mehanizacije i idemo na terenu. Recite mi, kakav će biti današnji dan? Da li već imate unapred zakazane intervencije? Da, uvijek imamo porudžbene iz prethodnog dana i mi to završavamo danas, a za sutra nam dolaze nove. Dobro, hvala vam. Evo, ja ću sada zamoliti mog drugog sagovornika da nam se predstavite. Ja sam Stanojević Mlađan, radim kao dimničar u komunalnoj već 16 godina. I dobro mi ide. Je li težak posao dimničar? Pa ima težina posla. Dosta ima i porudžbine, radi se svaki dan. Čini mi se da smo jednom prilikom snimali vaše aktivnosti u jednoj kući i rekla bih da je posao zaista rizičan i težak. Da li ste nekada poželjeli da odustanete ili ne? Pa nisam još odustao, još uvek radim ovaj posao. Već 16-17 godina i dobro je. Šta je najrizičnije kada je vaš posao u pitanju? Je li bilo nekih situacija kada ste onako možda bili u opasnosti? Pa za sada još nisam imao opasnost, ali dešava se ponekad, kad čujemo se, pa mislim, penjemo se po krovovi, ima rizika, treba se paziti. Ono što je vrlo zanimljivo je da ste nedavno dobili nove bicikle, ja kažem vozni park, pa evo recite mi koliko je vama to olakšalo posao i čini mi se da dugo niste imali nove bicikle. Pa da, do sad smo dobili nove bicikle, nismo ih imali dugo, ali stižemo do korisnika uvek, stižemo brzo, na vreme da obavimo posao i korisnici su zadovoljni i to je. Da li ste zadovoljni novim prevoznim sredstvom? Pa da, da, jesmo. Dobro, hvala vam i sada ću zamoliti vašeg kolegu da nam se predstavi, recite nam kako se vi zove. Srba Krstić. Srbo, koliko vi radite ovaj posao? 34. godina mi je sad. Za 34 godine šta se sve dešavalo, da li je bilo nekih anegdota, koliko je posla bilo? Pa im, ali bili smo više nas, razumiješ, sad smo ostali nas troje, tako da imamo mnogo posla, razumiješ. Ja kad sam se zaposlio, bili smo petca, sad smo ostali na trojicu, a grad se proširio veliki. Da li uspevate da obavite kompletan posao? Trudimo se koliko možemo. Sad smo dobili ove bicikle kao malo pobrže da stignemo do cilja. Dobro, a da li bicikle koristite i tokom zime, tokom svih? Da, samo kad je poledica, onda ne može da se vozi, ovako uvek smo biciklama.
Dobro. Šta biste poručili nekim mladim ljudima? Da li da se bave poslom kojim se vi bavite? Pa sad, kako da vam kažem, to sad traže neki specifikat, valjda da imaju, pa da se prime, a to nemaju, valjda zato smo malo, ne možda. Ali valjda će se obući neko, razumeš, ko što se namanjujemo, ja treba da idem u penziju, a neki mora umjesto mene da dođe. Okay. Hvala vam na ovom divnom razgovoru, ja vam želim uspešan dan danas. A dragi gledalci, moj sljedeći sagovornik je šef dimničarske službe. Ja bih vas zamolila da se predstavite. Ja sam Mikić Perica, samostalni referent dimničarske službe. Evo, danas je još jedan dan pred dimničarima, jel možete da nam kažete kakav je ovaj period kada su njihove aktivnosti? Letnji period po prirodi je period kada imamo manje potražnje za našim uslugama, međutim u tom periodu se rade remonti kotlarnica, dimnjaka, industrijskih postrojenja i to što imamo ovdje u gradu. Mada, specifično za mjesec jun, mogu da vam kažem i to da je prošlog mjeseca bilo 377 prijava od strane građana, što je dosta veliki broj za mjesec jun. Da li je, kakve situacije u odnosu sa nekim drugim periodom tokom godine? Kada ima najviše posla? Pa to je najviše period između septembra i decembra. To je period kada u toku, recimo, oktobra mjeseca imamo oko 1000 prijava u toku mjeseca. Tad se radi i preko vremena, tad se radi i radne subote. Znači, to je period kad su potrebe za našim uslugama najveće od strane građana. Mi apelujemo svake godine da se to nekako proširi, da to pređe na period leta, kao što je recimo mjesec jun, jul, avgust, znači da tada kad ima manja frekventnost posla da se to rasporedi. Međutim, za sada još uvijek naši apeli ostaju neuslišeni. Rekli ste da imate tri dimničara. Da, to su tri kvalifikovana dimničara, izvršioca koji obslužuju grad Vranje i gradsku opštinu Vranjsku Banju. A i šire, pošto ovako organizovane službe nema do Leskovca. Da li je to dovoljan broj? Da li oni mogu da postignu da obave sav posao? Trenutno sad u toku leta i da, inače zimi bi po pravilu trebalo da bude ili jedan ili još možda dva, ali izvršioca koje bi mogla. Međutim, napominje problem u tome što kvalifikovane radne snage nema. Škole za dimničara ne postoji, znači tu se radi kvalifikovanje kroz rad. Što kaže statistika? Na godišnjem nivou koliko intervencija ima? Negde oko 6 do 7 hiljada, zavisi od neke godine malo više, neke godine malo manje, ali to je samo prema privatnim licima. Tu su pored toga, znači, i pravna lica, znači škole, bolnica, ambulante u okolnim selima, znači to je sve što spada na teret, znači, naše službe koje mi trebamo održavati. Perice, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, Marija, nadam se da si pažljivo slušala naš razgovor i naši gledalci. Ja pažljivo čuvam ove žice koje sam dobila sa četke. Jedna je namenjena mojoj koleginici Gordani. Marija, ti i ja možemo da podelimo jednu i verujem da će ovaj dan biti srećan za sve nas i za sve vas, dragi naši gledalci, koji nas pratite ovim putem. Studio. Nismo se baš dobro čule na kraju Lolice, ali čini mi se da nema te iglice za mene. O tome ćemo razgovarati kada budeš se vratila ovdje u televiziju. Evo, verujem da su naši gledalci čuli i vidjeli kako to izgleda. Čuli smo da je obnovljen, da tako kažemo, vozni park, da dimničarska služba ima nove bicikle, što im olakšava posao u ovom letnjem periodu. Znamo dobro za onu da kada vidimo odžačara trebalo bi da se uhvatimo za dugme i da zamislimo želju, ali za ove iglice do sada nisam znala, tako da verujem da će Lolica morati da mi ustupi njenu kada se bude vratila.